Malipony. Môj Malipony, prietenie mi som imala. Malipony, do pasty som upoznala. Avantúra, zábava, lepota, snaga, istina, dobrotu deli, lepo je. Môj magiu sve lako je. Budi ti môj najbolji prijatelj. Beseni u Ponivilu. I onda odjednom ja sam u vazduhu. I Šaren Lota pogleda i kaže: super potezi. Wow, stvarno je to rekla? Mislim, praktično mi je rekla da želi da me uzme u svoju zaštitu i da me nauči sve što ona zna i da bude kao moja starija sestra. Pa ne znam baš za to. To je baš lep kompliment i sve, ali znam, baš... Znam, znam. Ali sve to što sam rekla je moguće, zar ne? Naravno. Apsolutno. Samo moram da smislim kako da provedem neko vreme sa njom. Znate, da vidi koliko sam ja sjajna. Pa? Jabukline i ja treba da šetamo do slatkih vodopada ovaj vikend. Možda mogu da kažem svojoj starijoj seki da pozoveš Arnelotu pa da ideš i ti. Stvarno? Naravno. Hoću ja da idem. Pa da, naravno da možeš da ideš. Zvaću i Divnu da ide i ona. Divna obožava kampovanje. Ja prezirem kampovanje. Sva ta... Buhu! Priroda. Jabukline ide sa svojom malom sekom, ali... Znaš, ako ne želiš da provodiš vreme sa mnom... Dobro. Naravno, morat ću da nađem prikladnu odeću za prirodu, da. Vidiš, rekla sam ti da će hteti da ide. Imaš li sprej za bube? Da. Imaš li čuturice? Da. Izgleda da smo spremne. O, Divna, da li si se spakovala? O, vidjet ćemo ko će poslednji da se smeje kad budeš očarnički htela da uviješ trepavice, a shvatiš da si zaboravila uvijač za trepavice. Onda, izgleda da smo spremne za polazak. A šta je sa Šarenlotom? Zar ne ide i Šarenlota? Naravno da ide, slatkišu. Sa njom ćemo se naći na prvom odmaralištu. U redu svi, ajde da krenemo. Jesmo li stigli? Poslednjih 1000 puta kada si pitala, odgovor je bio ne. Ovog puta je zapravo da. Eno je Šarenlota tamo. Dobro skutala. Samo budi cool. Ej, Šarenlota! Šarenlota, šta ima? Zašto vam je trebalo tako mnogo? Pa neki od nas su spakovali više stvari, pa smo bili usporeniji. Izgleda da ćeš deliti šator sa mnom, ha? Ako to tebi ne smeta. Naravno, samo dok ne hrčeš. Ne hrčeš, jel da? Ne, nikako. Ja ne. Nikad nisam hrkala. Ni noću, ni danju. Odlično. Onda ćemo se ti i ja fino slagati. Mora da se šališ. Slatka Bela, ajde budi dobra. Pogledaj da li ima svežeg cveća da stavim u vazu. Hej, skutalo. Budi srce. Probaj da sakupiš drva za potpalu. Ozbiljno sad. Možeš li doneti drva za vatru? Naravno. Dobro, svi se raskomotite. Ispričat ću vam najbolju priču koju ste ikada čuli. Da li se radi o tome kad je Divna imala krila, pa su bila uništena, pa si je spasila da ne potone u propast? Dobro, možda druga najbolja priča koju ste ikada čuli, ali ipak najstrašnija. Volite strašne priče, zar ne? Sve se desilo jedne noći kao ove. U šumi kao što je ova. A onda je stari poni pitao: kod koga je moja rđava potkovica? Kod mene ne! Kod tebe je! Aaaa!
prestrašiti. Kako si preskočila ona kolica pre neki dan, ti si kao ja. Neustrašiva. Da, neustrašiva. Ne brini. Divna je ovde sad da se brine o tebi. Mislim da je meni vreme da se bacim na slamu. Ne brini, Sekice. U našem šatoru nema starog ponija. To je baš bilo smišno, zar ne? Kako su se svi uplašili starog ponija. Ali ne i ja. To je zato što si ti jaka, kao ja u tvojim godinama. Ja idem da spavam. Ti dođi kad god želiš. Nije ništa. Samo moja mašta. A to nije gremeći galop starog ponija. Potkovica. Kod koga je moja rđava potkovica? Vodopada. Da, totalno. Da li se znojim? Mislim da se znojim. Ali potpuno je vredno samo da provedem vreme sa svojom malom sekom. Ali ova kolica kao da su sve teža i teža. Ne zanima me ako su kolica teška kao krdo kobila. Ako ne krenemo, bit će mrak dok dođemo do odmarališta. Mrak! Ja ću ići ispred, da se uverim da je staza čista. Znam da ne želimo da budemo ovde kad padne mrak, zar ne? Meni nije važno. Pa, mislim, znaš, to je zbog plašljivih ponija. Nemoj da zaspiš sad. Moramo da stignemo pre mraka. Poneseš svoje korito izlazak u prirodu. Nemojte ovim putem. Idite stazom. Mnogo je bolje nego kroz žbunje. Nervoznija si nego crv u jabuci kad se stavlja na vrenje. Šta se dešava, skutalo? Ništa. Samo mi se učinilo da sam čula nešto. Sigurno si dobro. Malo deluješ napeto. Samo vežbam. Znaš kako je važno istegnuti zadnju ložu s vremena na vreme. Da li ti treba pomoć? To je baš slatko. Hvala ti. Zašto služe prijatelji? Društvo, nema potrebe za šatorima večera. Sakrićemo se u pećini. Super! Veliko!
velika mračna pećina. Savršeno za večerašnju priču. Samo nam treba logorska vatra i spremni smo. Naravno. Odmah se vraćam sa mnogo drva za potpalu iz duboke, mračne, uopšte ne tako strašne šume. Hvala. Dobro, mogu ja ovo. Na tri ću uzeti sve te grane. Jedan, dva, tri. Ovamo, grane, grane, grane. Hladnije je nego prst stepskog vuka. Brr, gde je skutalo više? Evo, izvoli! To je to? To je sve što sam našla, znaš. Ovde nema tako mnogo drveća. To je sve što nam treba. Hajde, sedi malo sa Šarlotom. Gde sam ona stala? A da, strašan deo. Ej, imam ideju. Kako bi bilo da večeras ja pričam priču? Može, ali samo ako je strašna. Jednom davno živeo je baš fin poni u velikoj sunčanoj zemlji gde je stalno bila duga i mnogo srećnih prijatelja. Bez uvrede, ali priča nije za logorsku vatru ako neko ne drhti od straha. Meni su rekli da ovim šumama luta obezglavljeni konj. Galopira samo noću. Ako nema glavu, kako za ime svega taj poni zna kuda ide? Nema glavu, a ne mozak. U potrazi za malim, izgubljenim ponijima. Pa dobro, gde mu je mozak? Strah je bio u vazduhu i niko ih nikada nije čuo! Nikada! Nikada! Ne brini, bit ćeš sigurna sa mnom večeras. Još nije vreme za spavanje, zar ne? Bojim se da jeste, skutalo. Ali još nismo ni pesmicu pevali. Ne moraš da kažeš dva put. 99 činija kaše na zidu. 99 činija kaše. Uzmi jednu, daj je svima. Imaš 81 činiju kaše na zidu. 41 činija kaše. Uzmi jednu, daj je svima. Imaš 40 činija kaše na zidu. Jedna činija kaše na zidu. Uzmi jednu, daj. Laku noć! Šta kažete na još jednu pesmu? Bilo ko? A plesno takmičenje? Znam da volite da uništite tepih. Šta kažete da uneradimo pećinski pod? Imam super ideju. Da igramo žmurke. Hoće li neko? Aha. Možda sutra. Izgleda da ne želiš da spavaš noćas. Da li postoji neki razlog za to? Naravno da ne. Samo volim da kampujem i provodim vreme sa Šarlotom toliko da ne želim ni jedan čas da protraćim na spavanje. Glupo spavanje. To je sve super, Skut. Ali ovaj poni mora da zaspi i to odmah. To nije fair. Zaspaću.
Želim ti toplu dobrodošlicu, Skutalo. Princezo Luna! Mislila sam da si obezglavljenih konj! Pogrešila si, ali nadam se da nisi razočarana. Ti si mnogo bolja od obezglavljenog konja! Ali šta ti radiš ovde? Zar ne treba da budeš u Zanterlotu? Ja sam princeza noći. Stoga moja je dužnost da dođem u tvoj san. O, da! Čekaj, ovo je samo san! Ali osjećaj je tako stvaran! Uveravam te da spavaš. Ali kada se probudiš, stvar koje se najviše plašiš i dalje će da postoji. Obezglavljeni konj! Da li je obezglavljeni konj zaista ono što te najviše plaši? Plašim se da ćeš Arenlota otkriti da nisam tako neustrašiva kao što se predstavljam. Svaki poni se plaši nečega, Skutalo. I svaki poni se mora suočiti sa tim na svoj način. Ali mora se suočiti. Ili će se noćna mora nastaviti. Suoči se sa svojim strahovima! Princezo Luna! To je bio samo san. Ali obezglavljeni konj nije. Šarenlota je rekla da živi ovde u ovoj šumi. To je užasni plač obezglavljenog konja. Dakle, to je konj bez glave, što znači da nema usta. Ako nema usta, onda on nije konj koji jede ponije, ali ipak to je konj bez glave! Hej, ima li nekoga? Bilo ko osim obezglavljenog konja? Vreme je da se suočiš sa svojim strahovima, Skutalo. Tako mi je žao, Šarenlota. Samo sam htela da se družiš sa mnom i vidiš koliko sam cool, pa da me uzmeš pod svoje i naučiš svemu što znaš, onako kao da si mi starija sestra. Ali onda si počela da pričaš te strašne priče i ja sam se uplašila. Učinilo mi se da sam čula obezglavljenog konja, pa sam otrčala ovde sama. Pa ostatak valjda znaš. Hej, reći ću ti nešto, ali ako kažeš nekome, poricat ću to. Prvi put kad sam čula te priče, i ja sam se plašila. Stvarno? Naravno, mislim, prevazišla sam to, zato što sam shvatila brzo da i kad bi postao obezglavljeni poni, ja bi ga sredila. Dakle, tražiš nekoga ko te uzme pod svoje, jeli? Aha. Da, ja bih mogla da uradim tako nešto. Stvarno? Naravno, sve dok ne upadaš u neke reke u sred noći. Dogovoreno. Sestrinski timovi, poslednji par koji stigne do vodopada je Buđava Šargarepa. Ako insistiraš. Može. Da mogu da pobede nas dve! Kod koga je moja rđava potkovica? Je za ponija miloga. A sad je uzmi i prestani da se žališ više. Hvala. Lepo se provedite.